poznata japanska pijanistkinja Aisa Idžiri stigla je u Beograd. Tokom boravka u našoj zemlji posetila je muzej knjige i putovanja koji je pravi mali japanski kutak. A kada će i u Srbiji održati veliki koncert? To pitamo upravo pijanistkinju. Ona je moja gošća ovog jutra, Aisa Idžiri. Dobro jutro i dobrodošli. I tu je naravno i Marijana Rašković iz udruženja Hanami, koja nam je i negde i prevodilac i pomoć. Dobro jutro i vama. Pa evo odmah pitanje za Aisu. Prvo sam dobro izgovorila, Aisa. Jeste. Dobro, ok. Dakle, šta vas ponovo dovodi u Beograd? Sajšava, hajo gozaimasu, kyo kite itadaite, arigato gozaimasu. Varati. Došte mata Beogradu ni kite itadakimashita ka? Ryu wa nan desu ka? Beogradu ni wa 2013 nen kara konsato to ka terebi bangumi de ensou suru tame ni kite imashite, de konkai wa lainen ni kaisai suru Serbia to Japan, Nihon no ピアノフェスティバルのための準備に来ました。Još od 2003. godine, kada je održala prve koncerte u Beogradu, dolazi u Beograd i takođe je gost na našim televizijama, a povod sada što je došla jeste festival pijanista koji se organizuje sledeće godine u saradnji sa Hanami udruženjem. Dobro, nešto kad smo već pomenuli odmah na početku i festival, nešto više o tom festivalu možete i vi da nam kažete? Jeste. Zapravo u sledećoj godini se navršava 140 godina saradnje Srbije i Japana i to je negde bila glavna ideja i povod za organizaciju ovog festivala gde će biti kako domaći, tako i međunarodni učesnici. E, dobro, sad ono što je taj neki odnos između Srbije i Japana je ono što je lepo, takođe što je dobro, a vaša porodica je darovala ambasadi Srbije u Japanu zlatnu kaligrafiju. To je jedno od najznačajnijih umetničkih dela u Japanu. Zbog čega ste to uradili? Kjonen, Nihonzai Srbija tajškan ni šodo, ginno mono, sažiagete, sono ryuva. どうでしたか？セルビアに来るために友人もそして出会った人もみんなすごく温かくて、そして音楽と友情関係をもとにどんどんとこの友情からこの家族のように友情の絆が固くなって、で今回は私の祖母が97歳なんですけれども有名な書道家で、そしてその書祖母の書作品をセルビアに寄贈するために東京のセルビア大使館で寄贈式と私のコンサートを開催しました。Od uvek, od kada dolazi u Srbiju, zaista imala predivno iskustvo sa srpskim narodom i njena baka, koja ima 97 godina i koja je poznata japanska umetnica kaligrafije, je u znak i zahvalnosti i tog prijateljstva koje zapravo i ona ima sa srpskim narodom i Japan sa Srbijom, je želela da to pokloni i da to ostane kao trag i prijateljstvo dve zemalja i nekog ličnog prijateljstva koja je ona ovdje ima sa narodom i sa prijateljima. E sada, kada govore o vama, mediji širom sveta i ovde, u stvari govore da vi stvarate, ne stvarate muziku, nego magiju zapravo stvarate. I čim, zapravo ta magija počinje čim dodirnete klavir, pa čak i pre nego što prsti krenu ka dirkama. Kako vi gledate na to kako vas drugi vide i kako ste došli do toga da zapravo ne svirate, nego stvarate magiju? Ano, Ivarate Ironova, Aisha-san no piano hikuno ga onkako taki dženakute, hontono magic da jo. So, minna, so, sekai ju de, so, ivarete imasu. So, Aisha-san no kimochi wa do desu ka? Do omoimasu ka? Doushite ongaku dake janakute, hontou no magic ni naru desu ka? Dou shimasu ka? Jibun de jibun no koto o kataru no wa muzukashii n desu keredomo, atashi ni totte, ongaku toka geijutsu to iu no wa kokoro no hyougen de,
例えば宗教とか言葉とかいろいろなこの、まあ、文化の違いとかありますけれども、でも音楽っていうのはいつも心と心のコミュニケーションなので、人と人との心を一つにするあの素晴らしい、魔法だと思っています。でその魔法を人の心に届けられることが私にとってとても幸せです。Pa kaže, prvo je jako teško da priča sama o sebi, ali negdje njen utisak jeste da kada je u pitanju kultura, književnost ili neke druge stvari, postoje razlike. Ali prosto u muzici je najbitnije ono što date od srca i da se zapravo vaše srce i srca slušalaca približi i spoje, i na taj način verovatno i nastaje ta magija. Ta magija. A ne samo muzika. Jest. Da. Svirali ste i u Kolarcu i u Skupštini grada i sljedeće godine bi trebalo opet da bude koncert u Kolarcu. Kako će izgledati ta magija? Ni magija ne može da bude stalno iste, je li tako? Međikumo, ano, i cumo nađi, gdje najde skara. Ano, majmo kolarac ni koncerto ga ate, so rajinen mo kolarac no koncerto jutešimas, ne? Haj, ano, totemo tanosimi nište imas. Domo imas ka, ano, rajinen no međikuva do deska? Rajinen va, ano, Nihon to Serbija no, ano, 友好関係の140周年記念なので、来年はこの日本とセルビアのこの友好関係をお祝いする思いで、ちょっと特別なプログラムを考えています。Za sljedeću godinu priprema jedan poseban program, upravo iz razloga obeležavanja 140 godina prijateljstva Srbije i Japana, i zaista misli da će, veoma se raduje i misli da će to biti nešto još posebnije. Da, to je sad u okviru tog pijanističkog... Jeste, da. To će biti, da kažem, jedan deo samog programa, a postojeći taj takmičarski deo. Šta možete da kažete više o tom takmičarskom delu? Postojeći prijava. Od januara će moći svi zainteresovani da se prijavi. Od januara ili do? Od januara. Trebalo bi od januara. Ako bude i ranije, svakako će to biti javno obaveštenje na sajtu Hanami. To će biti međunarodni festival. Znači, i srpski pijanisti, pijanisti iz regiona, veliki broj njenih učenika iz Italije, Štokholma i Japana planiraju da dođu. Tako da... Biće onako jedan, verovatno do sada, zapravo prvi festival i tog obima i sa tom idejom. Dobro, dakle, vidjet ćemo se i sljedeće godine, nadam se, ovdje u ovom studiju ponovo. A za kraj moram da vas pitam šta od kuhinje naše, srpske kuhinje, volite da jedete? Šta ste probali, šta vam se dopalo? Da li postoji nešto? Serubijano riorinara, ano... Sabitam onoga nanika skideska. Sarma. Sarma. To sam, mogla sam negdje da pretpostavim. Ste probali ćevape možda? Ćevapi od tabeta kod toga, imaska. Imas. Dodeska ćevapi. No, skides. Sviđaju si ćevapi. Nihon šoku kara koravi to zenzen čigav ađide. Temo sgoku ko... Nantino, kokoro ga atatakaku naru. Kaže, iako se naša kuhinja i japonska kuhinja potpuno razlikuju, prosto osjeća neku toplinu i dobro se osjeća kada jede našu hranu. Bra, ali i sarma nekako, način na koji se sprema može da se nekako uporedi sa onim rolnicama, suši rolnicama koje mi jedemo. Sarma noc kurikata, vano, suši roru noc kurikata. Nite maska. Može biti... Onaka i pa i narimas, ne, sarma va. Da, kaže, ovo sarma se dobro najede. Da, za razliku od ovih rolnica. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu što ste posjetili i našu televiziju i jedva čekamo da vas ugostimo ponovo sljedeće godine tokom festivala. Kjo ovakje ti dajte hontuni, arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Mata, i rašite kod vas, aj rajnen. Tanozimi nište imas, arigato gozaimasu. Veoma se raduje i pozivu i gostovanju u sljedeće godine. Hvala vam još jednom, hvala i vama, Marijana. A hvala i vama što ste i ovom nedeljno prepodne proveli uz Uranak.